Okay.
Prvi put mi se to dešao u životu. Ne, i... Dofu ti je dobro da se spravo. Ne smijem. Ne, rekao mi doktor, da je jedna dana ništa ne da. Idem, morat ću se Bok, ti su prvo. A već mi se pažu. Možu hod. Voli me kod hoda, a kamo li kad trči. Ste dogovorili cijelo ekipa. Za šorce? Da, da, zato rekao odmah ja ti samo javim da ti pustim pare i ako mi da mi pošleš samo mail na WhatsApp da ti pošlem fire na šorce. Možeš samo pustiš račun i imam negdje, ali gore bit će što sam imaš. Trim se. Ajmo pet! Sviđu što je 15, 400, 450. Da, da, da. Ajde da se skloni, da je najvrši. Pa pričao o ponijem. Ajde. Yeah!
Come on.
Yeah.
Oh,
Thank you.